Ćao svima, ja sam Milica i danas su tu sa mnom Bogdan i Helena. I danas radimo pauza challenge. Sada smo na polju, imamo daljinski i pauzirat ćemo jedni i drugi. Nadam se da će se ovo završiti. A šta ko se ugasilo? Šta ko se ugasilo? Jel sam ugasio? Ne, evo, palim. I evo ga. I sada ćete da idemo buran, nadam se da ćete uživati, subscribe-ajte se na njen, njegov kanal i na moj. I zapratite nas na Instagramu, pišite nam na Instagramu šta bi želeli da vidite na našem kanalu. Ostavite like. Ostavite like. I idemo. Pauza! Proći spremen. Biće spremen. Pazi. Pa mu te je pauza, moram se još mirno. Ne, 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 ne! Piti! Ne, Jelena! Ne, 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 ne! Nemojte! Ajde, pauza! Onda pauza? Pauza. Eto, Bogdan. Napišite u komentarima hashtag Bogdan. Bogdan je policija. Bogdan je policija. Prosti mi! Ajde, pauza. Sada je Bogdan otišao nešto tužno iz podruga mama kad poslala, a mi ćemo ugasiti sat i zaključati ga. Brzo, ajde, ajde. Pauza! Još uvijek je pauza. Ajde, zgodi ključno imamo kako će patra bude. E, ne smiješ se pomeraš, daj da je pauza, znaš? Da vodim svetlo. Tako će on tu da stoji. A mi idemo. Mi idemo da kupimo pizzu, može? Može. Ćao, Bogdane. Ćao, Bogdane. Pa, pa. Vidimo se posle. Za nekih 3 sata. A dobro, ovdje sam bila pravi da ga to, da ga sključimo i da ga vam poziram, ajde. Mama! Čekaj! Stavi! Ne, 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 još. Kažite vam to volete da radite kao kuće. Ajmo pa. Aaaa, sovići, brno, ovo čelo. Ha? Gledaj, sam utrano na čelo. Dolazi vam jedna osveta. I ne pušite komentarima da li još radite pauze challenge. Kako ćete prvo da radimo? Ajde, idemo po sladoled. Na točenje, naravno. Ovo je najbolji sladoled, zar ne tako? Tako je. Napišite u komentarima koji vi sladoled najviše volite. Super, idemo sladoled. Kamion je prošao koje pravimo. Mi volimo nešto točenje, neko bali frikom. Od banane. E, stavljamo se to ladu? Ne. Gdje to uziraš? I taj da puzirim da pa... Meni vanilu jagoda. I kupili smo sladoled. Helena, kakav je sladoled? Pravo. Nisi ga ni lizuma. Ja sam stavio preliv, ona nije. Viš? Ja ne volim. A karamela preliv? To volim. Helena, pauza za tebe. Ne! Čekaj, ja ću malo. Čekaj. Smrznut je mozak, ljudi! Ja sam ju uzela malo, samo što nisam snimala kako ju uzimam, ali verujte mi uzela sam. Čekaj sam još malo. Nema, nema, nema. Ajde, dam pauza. Jo, moj pauza si stopio. Ajde, ajde pauza na njega, ajde pauza na njega. Pauza za Bogdan, ajde. Pauza. Dam pauza, ajde, idemo. Idemo sad sedemo u park da jedemo. Javit ćemo si kad snimamo tamo. U, mnogo, mnogo nam je daleko, iskreno. Stigili smo u park, a pauza za Helenu. O, on. Čekaj, zašto? Od viška gledamo nebude. Podigni samo malo nebude. Helena. Morat ćeš ti da mi je podigneš. Treba mi je pomoć, Bogdan. Evo, trošno jedemo sladoled. Am pauza. A pauza, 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 pauza. Gledaj sad ovo. Helena, nemoj da se pomeraš. Nemoj. Pa rekla si jedan pauzu. Tako sam pauzu poslije. Drži mi ti ovaj. Helena. Drži sad ovaj. Drži, ajde Bogdan, ne smijem mi pomoć. Da idem. Toma, da mi drži sad ovaj. Helena. Da, da. Ovo je sad ide? Ne, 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 ne. Čekaj, čekaj, čekaj.
čekaj. Ajde li ovu drugu? Ajde, čekaj. Sad se topi, pogledajte. Može vam pauza? Da. Ja. Ćao, Helena, vidite. Pogledajte. Skakuće! Pauza! Skakuće! Ne! Ona vidite mi se kralove! Nisam te! Malo! Sad ćemo manje! Izvoli! Helena, pauzira nas! Dobro! Drži malo kameru, budi kameru! Evo! E, dajte daninski, daj! Pauza i pauza! Oh. Milica? Curi mi sladoled. Helena, curi mi ovo niz ruku. Molim te, ne ampoziraj. Ne može. Mama, ne smiješ da ga jedeš. Ne, fuj. A sada, subscribe na moj kanal. Ja ću malo ovdje da se proštem, šta ću? Ne, ne! E, Bogdan, ne smiješ da ga jedeš! Moram malo. Ne smiješ! Dobro. Ti kažeš pravila, iskrižen si. Ajde na što? Ok, odpauza, odpauza. Ajmo kada negdje, nuna. Svali kameru. Hvala, lepo. Čekaj. Sad će da isprijaš to. Samo da vratimo ovu džubre. Nije džubre u kantu. Bože, ne pravda. Žena, treba će mi pomoć za ovo. Reći. Idemo u moju kantu. Mislim, prosto krtel, ali... Sad će da se osjećaš kao ja. Ćemo to da smestimo milici, ja? Da. Kako je tamo džubre? Helena, snime ovo. Opet ćemo da mu... Samo stavi, e? Gledaj ga što je mali. Stoj Miro, ajde bre pomeri. A znao se da se pomeriš kad jedeš sladove, sad ne znaš. Boga. Ja mi sladove. Ali sad idemo na drugi kraj parka. Tako je. Milica, izvoli kameru. Ne, snimi snimi. Ne znam, ja dobro snijam. Evo ga Bogdan stoji kao čudak. Šta? Meni se pauza za tebe. Pauza za tebe. Ajde, jedimo ramicu. Što? Jedimo ramicu. Od pauza. Čekaj, mogu te ne imamo se ti ovdje papuć? Ajde, dam pauza. Kožno sam, arbouziran čovek! Wow. Ja sam malo prljava. Smanjate moje noge kako su prljave. Da li možete da varujete? Fuj, Bogdana. Ajde. Ali, ja sam taj smirac. Idemo malo se šitamo. Ajde malo se prošitamo. Milice, pauza. Šta će sad da mi uradiš? Nešto veoma pakosno. Ovo ću da stavim u džep, dok Milica... Miličine patike... Nemoj patike da mi diraš. To su Adidas. Helena, drži, budi kameraman. Nemoj patike da mi diraš. Ti budi kameraman. Ovako. E, tako, odvezili smo. Sad se veši, ah, čoči. Jedno pitanje. Hoće da oči se slika sa vama, ja ne znam ko, tako da mene ništa ne pitaj. Samo slika. To smo tek danas saznali da ste neki youtuberi. Da. Nema da ćemo. Ćao. E, bolje. Trano se slikao jedan pan sa nama. Sad ćemo vidjeti petle. Vidjet će video ovako. I bit će srce. Pozdrav za nju. Evo sam ju gledam. Stavate što? Ajde, ajde, ajde. Da partlu vezeš ti, ja ću ti pokazati
čvoro, čvoro, s leva na desno, stegni, tako, da ne bude tesno. Čekaj samo, just one moment, Helena, spremi se. An, pauza, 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 drži! Čekaj, čekaj, stani. Šta si? Evo nam je draga Helena. Daj će da mi da malo svog sladoleda. Evo mi se sam možeš. A ne, ne! Grisnula sam malo. An, pauza si, Helena, ajde. I evo je Milica. Si ljuta? Ljuta sam. A šta ako ti kupimo jedan sok u znak izvinjenja? Kako može, ajde nam. Idemo posle. Može i patike nova. Milica, ako hoćete da naučite vežbati pertle. Tutorial. Evo ovako. Ovo su vam čak, pertle. Stani, stani. Ovo su vam pertle. Znaju da će što su pertle. I ovako, sad stavite ovako wix i onda ovu jednu prebacite ovako. Onda napravite ovdje ovako jedan krug. Kao mašnica. Ovo malo ovako i... Voila. Napišite u komentarima da li ćete iskoristiti naš tutorial da vežemo pertle. Odlučio sam da kupim Heleni i Milici sok. Vidite kako je dobar. Ja sam. Mi džentel. Pre svega. Ajde, sad idemo po sok i sad se stvarno javljamo. U komentarima da li je trebalo da kupimo veliku flašku ili samo za njih dve. Samo za nas dve. Kupili smo sok. E, ja sam uzela tofiti, jer ostalo još 5 dinara. Helena je uzela sok. Isto. Pauza. Veliki sok, ajde. Nema vez. Sharing is free. Ipak su to moje pare. Za ne? A može sad jedan... A, da, ček, izvini. An, pauza. A, sunce mi je bilo ovako. Trebalo sam ovdje da se stavim 2 sata da dobiješ sunčanicu, da padneš u nas. Si čula? I za Helenu sada otvaramo. Vidite kako sam ja. Dobro se stavim. Ajde mi 3 guta. Stvarno? Aha. Zato sam ja tebi. I evo ljudi, Bog da se sad vraća kući, mi smo malo odciljale, da vidimo gdje ćemo otprilike da prosipamo vodu. I sada ćemo da joj pauziramo i tu nastaje show. Pauza! Tri, četiri, sad! Fail! A idi na puni vodu. Sad. Ide! Ja se još nisam odpauzirala. Na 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 na. Možda mi si uzbuđen što ćete dobiješ vodu po glavi. Nisi. Šta je to? Jer sam mir mi jasno. Pokušaj dva. Od sad nije otak gdje sam ja. Pokušaj. Dva. Kjele... A ne, smiješ da se mrdaš! Mrdao se! Ajde, daj meni jaš da ga pojavim. Subscribe na moj kanal da dobijemo Helena Squad majice. Pišite mi u komentarima kako želite da izgledaju moje majice. I bit će možda još puno toga. Napišite u kojoj boji želite. I evo ja čekam Milicu. Ako je punila, ako ne. Evo je, dolazi Milica Kanic. Šta bi se reklo, treći sreća, sad pravo na njega. Nemamo do njega. Otprilike, ne zdrljio svi. Si spravan? 3. Odpoziram! Hvala što ste gledali ovaj video, pauza. Nadam se da vam se dopao koje ste lajkujte. Lajkujte ga, subscribe-te se na njegov kanal i na njen. Mi se imamo sljedeći put, čao! Fui! Pauza.